Mole se Bogu, idu u crkvu, poste, ide sve kako crkva propisuje,
Ali kada prođe ova prva sedmica, oni se ponovo vraćaju običnom životu i tako kao što u jednoj besedi, baš kada prođe prva sedmica, prepodobni Ava Justin je to ovako govorio. Šta radiš, hrišćanin? Postio si jednu sedmicu, a sada prekidaš. Šta si ti učinio? Počeo si da zidaš most preko reke, 7 metara si mosta napravio, a sada ga rušiš. Pa kako misliš da pređeš tu reku? Eto, ovim prostim, ali smislenim rečima, prepodobni Ava Justin Popović, ćerijski, nam je objasnio šta znači kada neko počne da posti samo jednu sedmicu, a kasnije narušava post. Jer, pogledajmo svi, kada ova sedmica prođe, koliko smo duhovne koristi imali od posta. Onaj koji se često bori sa gnevom, vidjet će da je post učinio da donekle gnev u njemu se utiša. Onaj koji nije mogao da pobedi jezik, nego je govorio mnoge prazne, čak i grešne reči, vidjet će kako mu post pomaže da održi svoj jezik. Oni koji su gledali na tuđe grehova, zaboravljali su svoje, vidjet će da nam je post pomogao da se obratimo svojim gresima, da pokušamo da se za njih pokajemo i da ispravimo svoj život. Jednom rečju, post nam pomaže da uzdržimo naše grehove i da se borimo protiv naših grehova i strasti. I zašto da onda ne iskoristimo ovo vreme? Moderan čovek, i kada je sam u svom domu ili sa svojom porodicom, jednostavno ne može da ih drži tišinu. Zato smo svedoci da mnogi, iako nemaju nameru da gledaju televizijski program ili da slušaju muziku, njima je potrebno da televizor bude uključen ili da bilo kakva muzika se čuje. A to je zbog toga što se mi u tišini susrećemo sa samim sobom, sa svojom dušom. A pošto je naša duša zbog raznih grehova za nas strašna kada se sa njom susretnemo, onda se savremeni čovjek, plašeći se tog susreta, na ovaj način štiti od njega i kao da beži od stvarnosti. Međutim, to nije ispravno. Mi treba da se susretnemo sa našim grehovim navikama, sa našim strastima, da ih pobedimo i onda ćemo od ovog duhovnog zrenja kada napravimo jednu miomirisnu baštu od naše duše. Svaki dan u godini je pogodan za ovu borbu, ali najvažnije je, vreme je, ovo vreme časnog velikog posta, koga današnje evanđelje, današnji primer grešnika Zakeja svake godine nama hrišćanima najavljuje. Vreme posta treba da iskoristimo za samo ispitivanje, za gledanje svog odnosa prema Bogu i svog odnosa prema bližnjima. Mnoge naše grehovne strasti, navike nam smetaju da taj odnos bude onakav kako Gospod u Evanđelju od nas zapoveda. Ali, eto, dolazi vreme posta, najbolje vreme za ovu borbu, da se svako od nas potrudi koliko može. Naravno, ja sam svestan da ovde, u ovoj velikoj zemlji, u ovom velikom gradu, ste vi svi dosta zauzeti, da to nisu ona blagočestiva vremena kao nekad u hrišćanskim zemljama, kada je ceo način života pomagao da hrišćani mogu da se posvete ovoj duhovnoj borbi za vreme posta. Ali ipak, priznaćemo svako od nas da možemo da učinimo jedan malo veći napor i tako, preispitujući sebe, da vidimo šta je ono što nam najviše smeta, šta od naših grehova, od naših strasti, najviše u nama narušava onaj lik Božji. Čovek, kao što znate, stvoren je u liku Božjem kao najlepša ikona Božja. I zbog toga treba uvijek da se trudimo da taj lik Božji u nama obnovi.
Trebalo bi još da znamo da post, da se post sastoji samo u telesnom održavanju hrane. U toku ovih dana, sveštenih dana, u crkvi se pevaju mnoge himne koje nas pozivaju na pokajanje, ali u mnogima od njih se ističe jedna stvar, da je potrebno ne samo postiti telo, dakle, ne samo da se uzdržavamo hrane, nego da se uzdržavamo i od duhovnih i duševnih strasti. Tako, veliki crkveni himnografi koji su nam ostavili još pre mnogo vekova, himne i pesme koje, evo, do danas pevamo za vreme velikog posta, na veoma divljiv način pozivaju nas, tako recimo, često u himnama, crkveni pesnici kao da se obraćaju svojoj duši pa kažu otprilike ovakvim rečima: uzalud dušo postiš i uzdržavaš se od hrane, ako mrziš svoje bližnje, ako si nepravedna, ako se odvraćaš od siromaka koji ti traže pomoć, onda ti je uzaludan ovaj post. Eto tako nas crkveni pesnici upućuju koji je pravi način da veliki post obavimo. Znači, posteći telesno, da postimo i duhovno. I to je vreme da se pomirimo sa nekima sa kojima smo u toku godine imali razmirice. To je vreme da pogledamo u svojoj blizini da li postoji neki bolesnik, neki siromak i koliko možemo da mu pomognemo. I tako ćemo na pravi način provesti ove svete dane, svete četrdesetnice, trudeći se, da, kao što sam rekao, da svako preispita sebe. A kada dođe ona velika nedelja koja počinje od velikog ponedeljka, velikog utorka i sve daje tako do velikog svete, nedelja stradanja Hristovih, tada svu našu pažnju da posvetimo Gospodu i da, videći kako je on slavna dela i koliko je stradanje podneo za nas, da imamo prema njemu veliku ljubav i da tu ljubav uvek u nama uveća. I tako, spremljeni, pripremljeni duhovno, sa velikom duhovnom radošću ćemo dočekati slavu Hristova vaskrsenje. Jer vaskrsenje Hristovo koje proslavljamo svake nedelje, evo i danas i nedelja, i danas pevamo pesme, ali crkva ustanovila ipak da se najsvečanije slavi na sam dan Vaskrsa. Tada ćemo shvatiti zaista šta je smisao Vaskrsenja. To nije samo jedan neki narodni običaj, već da je to praznik nad praznik. Da je sve što je potrebno da znamo našoj veri, zabrano Vaskrsenje. Jer ako je čovek stvoren samo za ovaj život, pa eto, vidimo da i oni koji su u ovom životu najviše uspeli, da su zadobili sve ono što drugi smatraju da je vredno, pa opet i oni većinu dana ovog života provode nezadovoljni u raznim iskušenjima, problemima, žalostima, pa ako je čovek stvoren samo za ovaj ovde zemaljski život, onda je to najveća nepravda koju je Bog mogao da učini u svom stvorenju čoveku. Međutim, slaveći na pravi duhovni način Vaskrsenje Hristovo, mi shvatamo da je ovaj život samo prolazna stanica koje treba da se pripremimo, a da smo mi svi stvari stvoreni za večni život u Carstvu Nebeskom. Sa Gospodom našim Isusom Hristom, sa Pestom Bogorodicom, sa svim našim svetima, sa Savom i Simeonom i svima svetima i srpskog roda, ali sa svim svetima koje crkva proslavi. I njihovim molitvama da, evo i mi, ovaj nastupajući period godine o kome smo sad govorili, provedemo onako kako je potrebno i da dostignemo sveto Vaskrsenje Hristovo, a drugom dolasku Gospodnjem da se dostojimo da stanemo sa desne strane i da nasledimo život večni. U tome
neka nam bi nam bila i Presveta Bogorodica i njena čudotvorna ikona, to je ručica, koja je ovde duhovna veza između ovog manastira Nove Gračanice i vas koji se ovde molite i nas u Svetoj Gori, u manastiru Hilandaru i molitve svih hilandarskih i svetih atlonskih otaca da nam budu